Marko Janjušević Janjuš će po svemu napustiti imanje u Šimanovcima na par dana, jer se uskoro navršava 40 dana od smrti njegovog brata Mihajla Janjuševića, te će se tada pridružiti svojim najbližima u Prijepolju na Kolovratu, gdje je njegov brat sahranjen samo 100 metara od porodične kuće. Međutim, njegova ljubavnica Aneli Ahmić mu zbog pomena pravi ljubomorne scene, te mu brani da ima bilo kakav kontakt sa ženom Enom. Naime, Janjuš je istakao kako je s jedne strane srećan što će bar na kratko vidjeti svoju ćerku Krunu, dok s druge strane srce mu se cepa kad pomisli da ide bratu kojem se ubio na pomen. I dok su svi ukućani pokušavali da uteše Janjuša koji se rasplakao, Aneli je tu situaciju iskoristila a te mu postavila jasan ultimatum. Minus znam koliko se raduješ da vidiš Krunu, baš sam sad htjela o njoj da te pitam. Ali nemoj ženi da se približavaš, mislim, ćerki možeš naravno, ali ovoj ne znam zbog čega bi prišao minus, rekla je Aneli i razbesnela Janjuša, ali i korisnike društvenih mreža koji su je najoštrije osudili. Minus beži bre od mene, bolesnice jedna bolesna. Jel vi čuješ šta ona meni govori? Ko si bre ti da meni braniš bilo šta? Da li znaš da je jedna institucija za tebe, košarko jedna? Neću više da te čujem da njeno ime uzimaš usta. Inače, pre nekoliko dana je i sam Janjuš ljubomorisao Aneli, ali izgleda da je to zaboravio. On je pričao sa svojom ljubavnicom te joj zapretio da neće da je vidi pored Danijela Dujkovića Munjeza, budući da su prošli put kada je on bio na polju, postali veoma bliski. Minus znaš da ću izaći, nemoj da te vidim pored Munjeza, pa da imamo problem. Bićeš mrtva za mene Minus, rekao je Janjuš, a Aneli je tvrdila da nema šanse da dođe do toga. Minus ne znam kako ću izdržati bez tebe. Znaš koliko si mi potreban, samo ti budi dobar i brzo mi se vrati.